da, veoma mi je drago što mogu ponovo, što sam dobio ponovo priliku posle dve godine da posetim grad i opštinu Kumanovo i da nastavimo naš dijalog. Mislim da suštinu je već obrazložio i opisao gospodin gradonačelnik. Ja bih samo želio da dodam da bez obzira na komplikovanu situaciju političku u Republici Makedoniji, bez obzira na ne baš najbolju kondiciju Evropske unije kao takve, mislim da lokalne samouprave u jednoj i drugoj državi moraju i trebaju da komuniciraju i zato smo pokrenuli inicijativu da za zbratimovanje dve opštine. Ovaj projekat dobro funkcioniše. Recimo u susednoj opštini Kriva Palanka, u stvari nije susedna, ali Kriva Palanka koju smo zbratimili sa Slovačkim gradom Svidnik. Isto tako imamo Đorđe Petrov, skoro su potpisali dogovor sa Považskom Bistricom u Slovačkoj i tako dalje. I na osnovu one velike politike, dozvolite da mi kažem i da ponovim ono što već ponavljam četvrtu godinu, da građani Makedonije ostaju, političari dolaze, odlaze, diplomati dolaze, odlaze, građani Makedonije ostaju i oni zaslužuju bolju perspektivu. I da dodam još jednu stvar, i to sam već mnogo puta rekao i političarima, bez obzira poziciju, opoziciju ili etničku pripadnost, da prouče slučaj Slovačke i njezine uspone i padove i ono gde smo sad i gde smo bili pre recimo 10-15 godina.